U opštoj bolnici u Požarevcu počela je rekonstrukcija prostorija porodilišta, rekao je u ekskluzivnom razgovoru za našu televiziju direktor Srećko Bosić. Osim mokrog čvora i zidova, bit će zamenjena oštećena stolarija. Doktor Bosić rekao je i to da postoje izgledi i da se izdvoje sredstva za rekonstrukciju podova. On je dodao da će tokom radova majke i bebe biti smeštene na ginekologiji. Radi se o rekonstrukciji porodilišta u staroj zgradi Požarevačke bolnice. Mi se već duže vreme spremamo za tu rekonstrukciju i postale su žalbe i porodilja i rodbine zbog uslova u kojima su oni boravili. I nije bilo toliko do nedostatka sredstava, nego tehnološki nismo mogli da porodilište premestimo na neki funkcionalni prostor koji ne bi ugrožavao porodilje i novorođene bebe, a da se u drugom delu zgrade rade građevinski radovi. Mi smo krajem prošle godine od Ministarstva zdravlja dobili određena sredstva za rekonstrukciju molerske radove, rekonstrukciju mokrih čvorova i kupatila u bolnici i doneli smo odluku da te od tih sredstava iskoristimo za radove na porodilištu, što je stvarno po društvenim mrežama i u ličnim kontaktima bilo dosta žalbi na uslove smeštaja. Međutim, situacija je bila takva da stvarno nismo bili u prilici, kažem još jednom, ne toliko zbog nedostatka sredstava, nego zbog ovog drugog. I kad su sredstva došla, mi smo imali već renovirano odeljenje ginekologije koje je moglo da u ovim uslovima prihvati porodilište kao funkcionalnu celinu i trenutno je porodilište izmešteno na odeljenju ginekologije gde je potpuno zatvorena funkcionalna celina, gde postoji operacijona sala, gde mogu da se obavljaju carski rezovi, gde postoje uslovi za smeštaj beba i za smeštaj određenog broja porodilja. I to je možda manja kvadratura nego gde je bilo dosadašnje porodilište koje se renovira, ali za ovo vreme dok se radovi ne završe, mislim da će biti potpuno funkcionalno i da će odgovarati nameni. Mi smo od ministarstva dobili sredstva samo za mokre čvorove, kupatila i za krečenje. Naša je namera da bi uslovi bili kompletno korektni za smeštaj, treba da se urade i podovi i prozori. Ta sredstva će obezbediti opšta bolnica Požarevac od svojih prihoda, koji nisu veliki, ali se funkcionalno koriste, i uz pomoć donatora. Očekujuće vreme trajanja rekonstrukcije porodilišta je negde oko 60 dana, to je naš maksimum. Mislim da preko toga ne bi trebalo da traje duža rekonstrukcija i posle tog vremena porodilište će biti vraćeno u taj renovirani, adaptirani prostor i prema mojim saznanjima, ja sam u ovoj ustanovi već skoro blizu 30 godina, obimna rekonstrukcija porodilišta nije rađena, a zgrada je puštena u rad 1948. Znači, skoro 70 godina taj deo funkcioniše kao porodilište bez neke ozbiljnije rekonstrukcije. Ovo će ići skoro do elektroinstalacija što se tiče rekonstrukcije.